dok je ovakve omladine, verovat ću da za sirinićku župu ima nade, nade u istinske vrednosti i onoga što je župu krasilo od kad postoji. Neko će i za mene kao nekoga ko ove društvene mreže gleda da iskoristi na ovaj način, kao i za Stefana koji radi, stvara i živi ovakav život, reći da nismo možda iz ovog vremena, a ja za Stefana Pepija mogu samo reći svaka čast, želju i cilj ostvariš na ovome putu kojim ideš zdravim razumom. A ja ću nastaviti da staromodniji, po meni čestitiji deo župe prikazujem svetu.